Nemačka napreduje u nastojanju da smanji zavisnost od ruskog fosilnog goriva i očekuje da će u potpunosti prekinuti uvoz sirove nafte do kraja leta, rekao je ministar ekonomije Robert Habeck. On je naveo da je najveća evropska ekonomija smanjila udeo uvoza ruske nafte na 12%, uglja na 8%, a prirodnog gasa na 35%. Svi koraci koje preduzimamo zahtevaju ogroman zajednički napor svih aktera ujedno donošenje troškova koje će osjetiti i privreda i potrošači, ali oni su neophodni ako ne želimo više da nas Rusija ucenjuje, rekao je Habeck u saopštenju. Evropska unija razmatra zabranu uvoza ruske nafte nakon odluke da zabrani uvoz uglja iz Rusije od avgusta, prenosi AP i doda da Evropska unija plaća Rusiji 850 miliona dolara dnevno za naftu i prirodan gas, a Nemačka je jedan od najvećih uvoznika ruskih energenata. Nemačka je započela uvoz nafte i uglja iz drugih zemalja za relativno kratko vreme, što znači da je kraj zavisnosti od uvoza ruske sirove nafte do kraja leta realističan, rekao je Habeck.